Predstavnici grada Pirota podelili su danas roditeljima besplatno 80 autosedišta za bebe, rođene do 31. oktobra ove godine. Podela autosedišta održana je u amfiteatru Tehničke škole Pirot, a u okviru programa Saveta za bezbednost saobraćaja. Ovo je četvrta podela ovakvih autosedišta od početka godine. Danas 80 beba dobija na poklon dečije autosedište i ja mogu da kažem da sam vrlo ponosna na grad Pirot zato što ćemo ove godine izdvojili smo sredstva i sve novorođene bebe u ovoj godini dobit će autosedište, a nadam se da ćemo sa ovom praksom nastaviti i u buduće. Roditelji koji su dobili autosedišta kažu da im ovaj vid pomoći jako znači za kućni budžet. Odnedavno otac druge devojčice i ovde sam došao po pozivu da preuzmem autosedište i jako mi je drago da se grad odlučio na ovakvu akciju. Jako puno znači za budžet, kućni budžet, a i prvenstveno zbog bezbednosti naše dece. Znači nam dosta, pogotovo što već imamo jednu devojčicu, veliki su izdaci i samim tim oko njih dve sada, tako da hvala puno gradu Pirotu što organizuje i Savetu za bezbednost saobraćaja što su organizovali ovu divnu akciju. U prethodne tri akcije podeljene 235 sedišta za bebe, što znači da je u ovoj godini besplatno autosedište dobilo 315 beba.